ovo je jedna beogradska muzička priča, a pojačana emocijama, jer bend Balkan Express je zabavljao i zabavlja Beograđane i ljude koji dolaze u naš grad. To jako lepo čine i negde su, može se reći, i simbol beogradskih lokala i dobrih mesta za izlazak. Sa nama je Miroljub Prijović, frontman benda Balkan Express, i mi smo čuli njihovu novu pesmu, ali ćemo pričati o energiji koja je vladala dok je nastajala ova pesma i o daljim planovima. Dobrodošli. Hvala, bolje vas našli. Sada kada čujete pesmu, onda se sećate, verujem, ovaj minuta i sata kroz koje je nastajala. Kako je izgledao rad na ovoj pesmi? Pa prvo, ona je vrlo, vrlo emotivna i vrlo lična. Znači, to je neko, da kažem, pretopljeno lično iskustvo. I što ja znam, s tim što tu sad, naravno, obrnuti su polovi, jeli, uloga u polovima je zamenjena. A trud na radu u svakoj pesmi apsolutno svakom treba priznati, i iznošenju toga od početka do kraja svakom treba odati priznati, pogotovo u ovoj zemlji gde to sve teže i gde sve manje čovjek može to da plasira, šta ja znam. Naporan je iz mnogo razloga, ali je predivan. To je nešto što postaje deo neke baštine koja nema više veze sa vama. Onog momenta kad vi to negde objavite, obelodanite, tog momenta ste već uradili nešto što više nema veze s vama, ono ima neki svoj život i gledate ga bukvalno kao dete. I to je predivno zapravo u tome. A sam proces što se pesme tiče, meni je najinteresantniji moment kad vi pravite ni iz čega nešto. Taj moment kreacije je potpuno fenomenalan i to je rezervisano samo za one koji to rade. Dakle, koji napišu tekst, pa iza toga stanu, pa onda to lično iskustvo kroz tonove, harmoniju, melodiju pretoče u konkretnu pesmu. Ili ovo sada prvi spot i ekranizacija, ili ste to i ranije činili? Nije. Mi smo objavili pre par godina pesmu koja se zove Cosmos Song, uradili smo verziju koja se zove Chanson d'Univers, francusku verziju iste pesme. I nekako smo i kao bend orijentisani na više jezični, da kažem, karakter obraćanja ljudima. I to nam potpuno bilo prirodno da pesmu koju smo napravili nekako napravimo i u tom nekom fazonu. I ispalo je super, meni je onako drago što je tu dosta ljudi prihvatilo onako na jedan lep način. Znači, ne nešto glamurozno, ne nešto na prvu, nego nekako došlo do njih baš onako kako je bila ideja nje. Dakle, meni, moja asocijacija kad se prave pesme je da se ne ide preširoko u smislu auditorijuma, da se traže ljudi koji su vam negde emotivno bliski i po tom nekom emotivnom kodu mogu da raspoznaju ono što ste vi. I to je to. A zbog čega ste krenuli u taj medijski život? Da li postoji želja i za takvim plasmanom pesama? Da li to pojačava, dakle, situaciju na terenu, kako se kaže, ili šta je razlog? Pa mi imamo sreću i moram da kažem da je to retkost. Mi kao bend imamo previše posla, što je svima cilj. Obrnuto je uvek i uvek ljudi se medijski bave promocijom svog nekog materijala koji je lični, da bi ih neko angažao. Kod nas je potpuno suprotna situacija i to nam daje jednu divnu poziciju da možemo raditi muziku kakva nam se hoće. A kad čovjek može da, kad ne mora da radi nešto po trendovima, da podiže komercijalizaciji, tako je. Znači, on može da uradi potpuno opuštenu muziku koja njega definiše i nije mu stalo da to bude, ne znam koliko. Lepo je da bude prihvaćen, lepo je da vam neko kaže super mi je, divno mi je, ili ne znam, da vam da neki dobar komentar koji vam baš približava to što ste hteli da kažete. Ali nismo opterećeni time uopšte, znači posao je potpuno nezavisan od toga. Naravno, ovo još pojačava to, ako je to sad moguće da se još pojača, jer svemo 4 puta nedeljno, 5, nekad i više, mislim, to je već maksimum, jel? Da. Tako da ovo može da bude samo kruna nečega i jedan onako segment koji nama užasno fali, jer svirajući tuđe numere i tuđu muziku, vi pretopljavate nečiju emociju kroz svoju, filtrirate to kroz energiju benda, ljudi to prihvataju na neki način na koji to vi izvodite i to je super. Ali potpuno druga stvar kada vam neko traži vašu pesmu i onda se nađete u ulozi da ste apsolutno ogoljeni. Nema nikoga ispred iza, znači to ste samo vi i taj neko ko je to poželao, onda tačno shvatate da je to direktan kontakt. I to je ono što je predivno, jel, kod autorske muzike. Da. Po čemu je beogradska publika specifična? Evo ovako, znači, mi smo se nasvirali i sviramo i dalje stvarno užasno široko i po Evropi i ovde i po, ne znam, bivšim republikama. Ja stvarno ne mogu da budem, a da ne budem i subjektivan, a pokušat ću da budem objektivan. Ovo je apsolutno najbolje podneblje za žive bendove. Znači, obišao sam sve živo. To je, znači, prvo statistički gledano, mi imamo najviše bendova živih po glavi stanovnika. Na svakom ćošku imate nekoga ko nešto peva, svira,
svakoga kada... Pokušava. Tako je, pokušava. Ali nebitno, nešto se dešava. Vi u svaki klub kad uđete u kafić, restoran, negde neko nešto svira. Ja kad god odem preko i tražim, pitam za live music, oni kažu da. I pokažu me, pitam pa gde je band? Oni pokažu DJ pult gde piše live music. DJ live music, to je njima živo. Znači, retki su gradovi kao Beograd koji imaju taj noćni život gde živa svirka sa energijom, obraćanjem ljudima, direktnim kontaktom, dolazi do toga. Znači, ovde je to fenomenalno. Pritom, čak i u regionu gde postoje žive svirke, reagovanje nije ovako. Bio sam recimo na koncertu Parnog Valjka, primjera radi, u Novom Sadu i u Beogradu. To je nebo i zemlja. Ili zemlje i nebo, jel? Je li beogradska publika, kako da kažem, rasterećenija, manje sa nekim stidom, manje sa razmišljanjem da li neko okolo gleda, da li smo uzdržani ili smo raspojasani? Mislim da je više energije u pitanju. Više energije. To nema veze ni samo sa muzikom, to ima veze i sa tim da sednete sa nekim u restoran na ručak. Vidite tačno po podneblju iz kog je čovek, koliko zapravo ima energije u njemu. Ta socijalna sredina njega vrlo definiše. Novi Sad, koliko god, mislim, meni bio blizak po mnogim stvarima, jako je spor. I ljude kad pitate, oni to vole. Ljudi koji se sele iz Beograda u Novi Sad su ljudi koji ne mogu da izdrže ovaj tempo. Ovo je kao, recimo, neka, ajde da kažem, kopija njujorkskog nekog života. To onima kojima prija, taj adrenalin koji ih vuče je nešto nezamenljivo. I možete odete bilo gde, ali to vas uvek vraća ovde. Ali šta kaže onda vaše iskustvo kroz restorane ovoga grada, šta se onda desi pa ta energija ode u negativnu stranu? Dakle, s jedne strane smo veseli, volimo da pevamo, da se šalimo, s druge strane ćemo na svakom koraku čuti kukanje i opravdavanje da ne radimo i da nam ne bude bolje. Evo sad imam jedan vrlo ovako, što bi rekli, eklatantan primjer šta se dešava u prizmi nekoga ko to gleda godinama unazad, znači izlaženje, ljudi kako reaguju. Ljudi su prestali da se druže, prestali su komuniciraju, prestali su pričaju ovako, jedan na jedan, bez telefona, bez slikanja, poziranja i tako dalje. To je dovelo do priličnog udaljavanja i u porodicama, i u vezama, i ne znam, i u kafani gde su ljudi primarno došli da se, jel, provedu. Nekada živ bend nije morao da svira. On je bio dekor. On je bio kruna ili šlag na torti. Ljudi koji su došli da se dobro ispričaju, provedu i da razmene neku energiju. Sad se svodi na to, sad vas iz klubova zovu uglavnom ljudi koji imaju problem sa gostima koji ne komuniciraju i onda im treba živ bend koji će pokrije tišinu. I onda ljudi dođu, slikaju se, ćute, pojedu ili popiju, progovore jel pod alkoholom ili ne, odu kući i slikali su se i nijednog momenta nisu živjeli taj moment. Na brdu koncerta koji sam bio... autori pesama koji su već doveli ljude koji su im bliski, znači gde je to sad dignuto jedan potpuno dobar nivo, su molili ljude da što manje slikaju telefonima i snimaju. Zašto? Ne zato što se boje da će to biti negde objavljeno, od toga ne možete pobegnete više nigde. Znači sve je javno i sve je dostupno, ali njima je počelo da smeta jer u tom momentu dok svi slikaju i dok snimaju, nema onoga zbog čega se koncert pravi, nema te... Nema koncentracije, nema energije, prekinute. Vi ste fokusirani na telefon, na to da li ste ispali lepo, slikali dobro, da li je snimak glasan. Ovi kući sede, gledaju, kažu vi što se dobro provode, a ovi u stvari se ne provode dobro i tako su nezadovoljni. I sve je izmešteno, umjesto da živite svaki moment svakog dana punim plućima, što je poenta, jel? Vi stalno se pretvarate u nekoga ko će kasnije da uživa. Čekate godišnji odmor godinu dana da biste onda uživali. Ne, uživanje danas, sad, ovog momenta, meni je ovdje super. I to je to. Da. Hvala puno, Mišo, na izdvojenom vremenu. Puno sreće u daljem radu, ovim pesmama za svoju dušu i pa negde zabavljanju Beograđana, odnosno da pokušamo i mi našim formatima i vi vašim pesmama da ih vratimo jedne ka drugima. Obavezno. To nam nekako može biti misija. Hvala još jednom.